Ništa ono. Samo drži. Snima se? Da. Evo, Aki River u akcija. Pušti mu malo. Slušaš baš ikada? Da, da. Pušti mu. Samo da ne možete u granci da se... Dio dvomu srbe. To je bilo kurno. Znači, da je parno. Lizga. A malo jadić imam, gledam s ovdje sve da ne ispravim. Pa ne, nema mi iznenadi, nego očekuje, hej. Gledaj, ne snimaj vrlo, gledaj, tamo ide od daleko, celo kada. Moraš to kepče da slišaš? Pa nikak ne pačam, ne znam što da ne se. Ajde, ženski! Lenka! To je da vidiš Udića, snimaj Udića. Snimi Udića. Gledaj kaj je Fabio. Aha, brat. Za vrv zusta. Ili je neka je. Ajde, Ilija. Gasi gore, stisni.